I noće smo doneli u studiju eminentne stručnjace iz ovu oblast. Molim goste da ulegnu. Evo, dragi seljani, da predstavimo naše goste. Ovo je Mrga Kužalj, strukovni domaćin, a ovo je Stanoje Siljka, master domaćin. Razlog što su naši domaćini ovde jeste taj što je prinos kukuruza dosta slab, pa hoćemo da utvrdimo razlog i da preduzmemo mere. Vi, gledalci, možete da pitate naše stručnjace nešto i tako da pozovete na broj telefona koji vidite dole na vaše male ekrane. Neki ima male, neki ima velike, kako ko. Gospodine Kužalj, šta mislite, da li smo mogli s nešto da predupredimo ovu štetu, s neke mere, s neko sredstvo? Da, on će ti objasniti baš. Pa, vi da ti kažem, to je moglo, to je bilo, u suštini da, inače ne, mogu tako reći, ova godina je bila, kako da ti kažem, nije bila loša, nije bila dobra. Znači, nije bila dobra. Nije loša. Tačno. Slušam ga pažljivo i pravo je. U suštini da, inače ne, ali suština je jako bitna u ovom slučaju. Alo, Da, izvolite. dobro večer. Dobro večer. Izvolite, u programu ste. Jako mi je drago što ste doveli u studiju ovako eminentne stručnjace iz poljoprivrede. Ja sam iz Badovca i imam jedno pitanje za gospodina Kužlja. Da li mogu da ga pitam? Izvolite. Gospodine Kužalj, svi kažu da ovi prinosi od ove godine što su ovako bili slabi, da smo, kažu, slabo bacili đubre, to jest malo. Šta vi mislite o tome? A i da vam kažem jednu stvar. Mnogo je skupo bre đubre, koji će da da pare pa da ga baca po njive posle? Šta vi mislite, da li je to razlog? Evo ja recimo ove godine sam bacio jedan džak na 3 hektara. Šta vi mislite? Ti kukav sad ćete u kune, zemlja će u kune, bre! Gospode Bože. Ja imam jedno pitanje za gledatelja, ako nije problem. Može? Može, izvolite. Tu sam. Kako, bre, si uspea sa jedan džak na 3 hektara, kako si uspea da ga rasporediš, bre? Pa matematički. U ciklon uzmeš, napuniš ga sa pesaki i sipeš jednu kofu đubre, 5-6 put tako zažiš i on se rasporedi svugde jednako, izmeša se sa pesak. I posle bude malo i pesakljiva zemlja i dobre. To možda u Badovac, a vamo ne.